Izveštaj šumarsko-lovne inspekcije za treći kvartal. Izvršeno je 32 kontrole, tom prilikom je oduzeto 107 metara ogrevnog drveta i podnete su 18 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka protiv nadziranih subjekata koji su vršili bespravnu seču i bespravan promet posečenog drveta. Podnete su i dve krivične prijave za čistu seču, odnosno pustošenje šuma.